Ljilja Blagojević imala tu ideju odavno i pokušala je da ubedi svog muža Sinišu Kovačevića da i uradi, naravno on je jedan od naših najboljih dramaturga u zemlji, ali nije imao baš sluha za to, bavio se nekim ozbiljnim stvarima i onda je Ljilja meni predložila. Ja inače sam veliki poštovalac Nušićevih dela i njega kao čoveka, čitajući njegove anegdote, čitajući o njegovom tragičnom životu i o njegovom komičnom načinu primanja sveg onog tragičnog što se dešava, tako da je meni ovo došlo kao neki melem i nekako kao dug koji moramo, evo bar, eto, da malo podsjetimo ljude i na to da je, neke stvari sam i ja dok sam čitala i iščitavala, prvi put otkrila. Dakle, to da znala sam da je njemu sin stradao kao jedan od 1300 kaplara, ali mnogi ljudi u publici nisu znali. Znala sam da je prešao Albaniju, ali nisam znala da je prešao peške i da je morao da se odrekne. Ja svaki put hoću da se zaplačem kad samo pomislim koliko je to komada koji on bacio, jer nije mogao da ih prenese preko Albanije. Tako da su to sve neke baš meni značajne informacije, uz naravno ove neke priče. Ponekad ljudi pitaju da li smo mi nešto dodavali. Mi ništa nismo dodavali. To, ovo je sve pisano pre 130 i nešto godina. Jedino što su imali dodatak rediteljski koji smo smislili neposredno pre predstave da stavimo maske na lice kad se spomene to oružje koje to bi on mogao da smisli. A to je Nušić napisao. A sve je aktuelno, dakle sve i o ministrima i o prosvetnom školskom savetu, dakle sve je kao da je pisano jutros. Ali nekako se nasmejemo i humor i ono što nas nekako očuva, čuva nam zdrav razum. Inače ne bismo mogli da preživimo u kakvim uslovima živimo već stotinama godina.